Pozdrav svima! Danas bih ukratko pričao o lovačkom nožu Muela 2512. Ovaj nož sam nabavio još pre 5, 6, možda čak i 7 godina, ne sjećam se tačno. I ovo je nož na kome sam učio kako da oštrim na kamenu. Njega sam koristio, njega sam i upropastio na početku, pa sam posle vadio fleke. Ukratko što se samog noža tiče. Drška je nešto manjeg obima, ko ima veće šake neće mu se dopasti, ali je gumirana te tako dobro prijanja. Sečivo je pristojno kvaliteta za 1650 dinara, može da se izvuče toliko oštro da čak i brije, međutim ne može dugo da zadrži oštricu. Sa gornje strane imamo ovaj nazubljeni deo gde vrlo često se hvata rđa. Samo sečivo, kao što rekoh, nije bog zna kakvog kvaliteta. Ko ume, ko može da izvuče nešto baš kvalitetno, super, ja nisam se ni trudio da ovaj nož nešto previše oštrim. Tako da li ovo vredi 1650 dinara? Da. Zašto ga apsolutno ne bih preporučio? Sad ćemo doći do toga. Futrola uz koju dolazi je napravljena od presovanog papira. Kada kupujete ovako jeftin nož, onda ne dolazi u obzir varijanta da futrolu menjate. Osim ako niste vični tome da je sami sašijete, ali da odete kod majstora da vam napravi kožnu futrolu se apsolutno ne isplati, jer su kožne futrole daleko skuplje od vrednosti noža. Za neke noževe od 100 i više evra, to je potpuno logično. Da je futrola napravljena od presovanog papira sam otkrio kada je ovaj nosač oko kaiša sa zadnje strane pukao i tada sam video od čega je napravljena. Na internetu se reklamira da je pravljena od kože, što svakako nema logike za ovu cenu, ali makar da je bila napravljena od skaja ili nekog plastičnog materijala koji bi duže izdržao, pa i džene. Ovako od presovanog papira stvarno je sramota. Okrenut ćemo sada kameru da malo bolje izbliza pogledamo kako to zapravo izgleda, jer teško je poverovati, jel da je ovo od papira. Nažalost jeste. Ajde da okrenemo kameru da vidite kako to izgleda. Sad kad okrenemo kameru da malo bolje pogledate, možemo da vidimo da sa zadnje strane se ovo je raspalo, da se ovo froncla na više slojeva, baš dosta slojeva. Pričamo o gomili slojeva i ovako nešto je atipično za Sky i zato i kažem da je u pitanju presovani papir. Naravno, ovo nije običan papir, u pitanju je sigurno papir koji je nečim tretiran, verovatno nekim uljem, smolom ili nečim, ali svakako to ne menja činjenicu da je papir. Pod rukom se oseti da je papir, kruni se kao papir, cepa se kao papir, tako da moj zaključak je da je u pitanju papir. Ako neko slučajno ima informacija da je nešto drugo u pitanju, slobodno nek piše u komentarima. Sada pogledamo još samo kako to izgleda na sajtu Snajpera gde sam ovaj nož i kupio. Evo kao što vidimo na sajtu Snajpera, Muela lovački nož 2512 i u opisu piše isporučuje se sa kožnom futrolom. Doduše ja sam ovaj nož kupio kod njih u prodavnici, nisam ga online naručio, ali to mnogo i ne menja. Ako pogledamo u Military Shopu isto preko njihovog sajta vidjet ćemo da nož dolazi sa kožnom futrolom. Magnum isporučuje se sa kožnom futrolom. Wolf Outdoor isporučuje se sa kožnom futrolom. Love Market isporučuje se sa kožnom futrolom. Copy-paste Resavska škola. Ako odemo na zvanični sajt Muele, ovog modela više nema 2512. Najsličniji model koji sam našao je ovaj Mirage 20 i kada kliknemo na njega vidjet ćemo da ima tu nazubljenu gornju ivicu, istu gumiranu dršku, možda nešto malo duže sečivo, ali nigde u opisu ne stoji sa kakvom futrolom dolazi. To su oni mudro izbegli. Toliko o tome. Futrola za nož od presovanog papira kao što ste videli. Point ovog videa je bila samo da skrenem pažnju ljudima da ne naprave istu grešku kao ja, da provere pre kupovine, najbolje bi bilo lično da odu jer očigledno informacije na sajtovima su informativnog karaktera i da prosto pod rukom osete o kakvom materijalu se radi ako je moguće. Mada moram priznati da kada je futrola bila nova,
ličilo je dosta na Sky. Dosta je podsjećalo na Sky, nisam ni pretpostavljao da se radi o presovanom papiru. Eto, nadam se da će ovaj video nekome pomoći da izbegne grešku pri kupovini i da doda možda nešto malo više para i da kupi nož koji će doći uz makar pristojnu futrolu, tako da mu zaista može i trajati dugi niz godina, za razliku od ovoga koji će sada ili da skuplja prašinu u fioci ili će završiti na đubretu, jer ja nemam nameru da kupujem futrolu, da mi neko radi futrolu za ovaj nož, a sam ne umem. Tako da eto, nadam se da sam nekom pomogao da ne napravi istu grešku kao i ja. Toliko od mene. Sve najbolje. Pozdrav.